Na letnjoj sceni opštine Čukarica danas se održava manifestacija Vinčina letnja scena. U okviru ove manifestacije pripremljeni su brojni eksperimenti iz oblasti nauke, a svi zainteresovani mogu da postanu deo predstave. Šta nas očekuje i kada počinje pomenuta manifestacija, saznaćemo od naše Julije Bakić. Dobro jutro, Julije, još jedno. Dobro jutro još jednom. Tako je, danas se na teritoriji opštine Čukarica održava manifestacija Vinčina letnja scena, u okviru koje će biti prikazani brojni naučni eksperimenti. Počinje u 16 časova i to znači da vas očekuje dobra zabava ukoliko se odlučite da dođete i prisustvujete ovoj manifestaciji. Do kada će trajati i šta su sve to pripremili, reći će nam Ana Duduković iz gradske opštine Čukarica. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, veliki park na Banovom brdu u Požeškoj ulici će danas biti centar naučnih zbivanja. Kancelarija za mlade opštine Čukarica u saradnji sa Institutom za nuklearne nauke Vinča i Društvom istraživača Vinča je organizovala ovu manifestaciju, kao što ste rekli, Vinčina letnja scena. Tako da bih iskoristila priliku da, to je samo jedna u nizu, inače manifestacija, tokom avgusta planiramo još dva puta da organizujemo isto ovo, 19. i 26. avgusta. A iskoristila bih priliku danas da pozovem sve Čukaričane i Beograđane, kako mlade, tako i starije, mališane, neka dođu sa svojim roditeljima, bakama i dekama ovde u veliki park. Od 16 do 20 časova će moći da nauče neke zanimljive stvari iz sveta nauke, ali i sjajno da se druže i zabave. I ono što je bitno jeste da sve je besplatno, jedino što je potrebno jeste da dođu ovde. Da, jedino je potrebno da dođu ovde i da se sjajno zabave. Hvala vam puno na ovim informacijama. Molim. Čuli ste šta vas očekuje, a šta ćemo čuti od Marijane Petković? Koji su tu eksperimenti koji će se danas izvoditi? Dobro jutro. Dobro jutro svima. Danas, kao i ostalih dana kada organizujemo, će biti puno toga zanimljivog iz raznih oblasti prirodnih i tehničkih nauka. Ono što je posebnost ovog programa, to moram da istaknem, je to što posetioci imaju prilike da se kroz zanimljive eksperimente, zanimljiv razgovor sa istraživačima, naučnim radnicima, upoznaju sa onim pravim istraživanjima koje se realizuju u Institutu za nuklearne nauke Vinča, koji su finansirane od strane našeg ministarstva. Tako da danas će čuti jedan deo onoga što će imati prilike kasnije čuju 19. i 26. avgusta ovde isto u ovom parku. Čuće nešto o tome šta su metalni klasteri, koja je to vrsta jedinjenja, čemu služe, ko sve sa njima radi, kako je moguće dobiti struju iz kaktusa, od kaktusa. Zatim će čuti iz oblasti neuronauke jednu tužnu priču, nešto o UV zračenju i melanomu, odnosno kako UV zračenje indukuje melanom, ali kako se UV zračenje, ultraljubičasto zračenje može upotrebiti za lečenje melanoma, znači fotodinamička terapija. Zaronit ćemo u čudesan svet proteina, saznat ćemo čemu sve služe, znači ne samo o proteinima u hrani, to će biti eksperimenti kojima će ona mlađa publika, u kojima će ona mlađa publika moći da učestvuje sama, znači moći da uporedi količinu proteina u raznim životnim namirnicama, ali će čuti i šta to proteini, čemu sve služe u našem organizmu. Biće i nekoliko zanimljivih, onako, efektnih eksperimenata, hemijskih eksperimenata, dakle, pravit ćemo duha iz boce, slonovsku pastu, naravno, objasnit ćemo mehanizam tih reakcija, hemijskih reakcija, a imate priliku sa sada, odnosno gledalci mi priliku sada da pripremili ekskluzivno za naše gledalce da vide jedan eksperiment i da vide sve šta i danas očekuje ovo što ste nabrojali upravo. Jeste, jeste. Znači ovo će biti jedan od eksperimenta koji će moći danas da vide, a uz to ove mogu samo da ih pozovem da vide onako ove to šarenilo koje će vladati ovde na Bini u parku danas popodne. Mogu svi da dođu i najstariji i najmlađi? Naravno, različiti su nivoi programa, prilagođeni su i onim baš najmlađim, ali naravno i najstarijim. Uvek mogu diskutovati sa nama, otvoreni smo za pitanje. Vaša kolegica trenutno priprema eksperiment. Samo nam recite dok ide slika šta je, koji je ovo eksperiment u pitanju? Koleginica radi jedan relativno jednostavan eksperiment koji je onako vrlo, vrlo buran. To je jedna burna reakcija dehidratacije šećera uz pomoć koncentrovane sumporne kiseline. Znači, ovaj šećer se na kraju pretvara u ugljenik. Malo vidjet ćete to naraste. Ovo je zbog te burne reakcije i oslobađa se vodena para, odnosno voda u obliku vodene pare. Na kraju to postane, vidite, postaje polako sve crno. Kada možemo da očekujemo reakciju?
za nekoliko sekundi. Reakcija u stvari već krenula, samo treba biti malkice strpljiv da, da počne se oslobađa vodina para i da sam šećerna rasta. Onako. Sačekat ćemo da naši gledalci vide reakciju i ovaj ceo eksperiment. Do tada nama još jedino preostaje da pozovemo sve naše gledalce i sve naše sugrađane da dođu danas ovde od 16 časova, je li tako? Da, je sa 16 časova ovde. 12. avgusta ćemo biti u Centru za kulturu opštine Grocka, 19. i 26. ponovo ovde i ovaj 2. septembra u Centru za kulturu Lazarevcu. Evo samo čekamo da je eksperiment, da vidimo reakciju i meni jedino preostaje uz ovu sliku da vam kažem da danas dođete u park na teritoriji opštine Čukarica i uživate i budete učesnici manifestacije Vinčina letnja scena. Da podsjetimo, ulaz je besplatan, program počinje od 16, traje sve do 20 časova i danas je poslednji radni dan. Imaćete slobodnog vremena, stoga dođite i uživajte u ovim brojnim zabavnim eksperimentima. I naučite naravno nešto novo i sa ovom slikom mi se odjavljujemo. Toliko za sada. Studio.